E sad, ovo je od onih dana kada radim test ili ti, kada sam završio ceo projekat. Evo ovako, da se zna o čemu pričam. Dragana Mirković je gotova. I više nije Dragana Mirković. Motor je kompletan, zovem vlasnika, idem u test vožnju, idem da bacim par fotki. I to je to. Pričamo svemu u toku vožnje. Šta ću radio, bro? Brate, motor ti je gotov. Hvala, brate moj, ali danas sam u gužvi, možemo i sutra onda? Može, ja ništa, idem na snimanje i to je to, imaš crne kablove i... Čujemo se, ćao se. Pre nego što pogledate ovaj videoklip, lajkujete ovaj video, šerujete, komentarišete i naravno zapratite brata na Instagramu. Ja ga nisam ni zapratio, moram da ga zapratim. I da, pre nego što krenem sa testom... Vule je imao zadatak da sredi još jedan rezervoar za sportstera. Pazi ovo. Kako je cool. E sad mogu vožiti. Šta kažeš? Nemaš ni jedan posjed da nas provodiš. Nažalost. Nažalost. Jednostavno, ja nemam reći. Luda mašina. Iako sam vozio uglavnom velike kubikaže, što se tiče Harleja, ovo je klasičan Sportster 883 Iron. Ja mislim početak 2000-ih sa puno detalja hroma, što smo sad sve bacili u crnu. I koliko god sam zezao ovaj motor i koliko god sam pričao Dragana Mirković, stvarno je iskreno bio u stilu Dragana Mirković, a sada je potpuno druga dimenzija. I pre nego što krenem sa daljim izlaganjem i daljom pričom, jedan mali B-roll. I sada mogu da se vratim na detalje koje smo mi radili, tačnije koji mame poglede. Kao što sam rekao, prvo, sve što je bilo u hromu, sada je u crnom mat. Sve od ovih bubrega, tačnije poklopca za ulje. Sa obe strane, blatovrna, zadnjeg koji je skraćen, ovih malih žmigavaca koje sam, ne znam ni ja sam, kako uglavio, bez struga, nosača tablice i stop svetla, kraćih amortizera i samim tim
Ja mislim da su trenutno na maksimumu, tako da špilovanje nula. Nula bodova. Sad sam proletio preko dve rupe, nije baš prijatno, ali kompromis između udobnosti i lepote. Prednji fuzasteri su isti kao i ručice. Kako vreme ide, sve su mi više i više nezgodni ovi retrovizori koji idu na dole. Kod mene, pošto ja generalno mnogo vozim svoj motor, ići će najverovatnije na gore. Dole jeste cool, ali je nepregledno. Prednji blatobran, koji je naravno skraćen, ovi čistači, harmonike, gume, kako ko zove, na prednjim vilama. Far je original, samo kao i sve ostalo u crno. I ovaj nosač kilometar sata koji je potpuno custom. Štampan na 3D printeru, posle toga gitovan, farban i bruk. Sedište koje je Boban radio sa natpisom i sa imenom vlasnika, tačnije Vukom. To je to, a da. I ovaj mali poklopac koji sam radio također na 3D printeru. Stvar, da. Wow, kako sam smetnuo ovo sa uma. Ključ koji je ovde ispod filtera vazduha. E sad, ovo je prvi krug, test, da vidim da li je sve okej. Naravno, letim do graže. Ovaj pači i kljun sam totalno smetnuo sa uma, koji je takođe cool, ali kad se ceo motor gleda ovako. Ništa, idem još jedan džir i vraćam se u garaž. E sad, zašto na zadnjem snimku nemam zvuka? Ali to je to. Generalno sam prezadovoljan. Dragana na kraju izletela i za kraj cijele ove priče i dalje se vodi polemika oko mojih rukavica. Ali to je neka druga priča.